Pozdrav svima, radimo jedan zanimljiv zadatak iz gustine koji kaže zapremina kanistra benzina je 20 litara, kolika je masa benzina koji se nalazi u tom kanistru. Dakle, da vidimo šta je dato od podataka. Dakle, dato nam je da imamo zapreminu tog kanistra da je 20 litara, a 1 litar je zapreminski 1 decimetar kubni, dakle 20 litara je 20 decimetara kubnih. Želimo to da prebacimo u centimetre kubne, dakle kad prebacujemo iz decimetara kubnih u centimetre kubne množimo sa 1000, dakle ovo 20 ćemo pomnožiti sa 1000 da bismo mogli da prebacimo u centimetre kubne i ispostavit će se da je zapremina 20 puta 1000, to je 20.000 centimetara kubnih. To je podatak koji je dat. Zatim iz tablice možemo da vidimo kolika je zapremina benzina. Dakle, zapremina benzina je 0,71 gram po centimetru kubnom. U zadatku se traži da nađemo kolika je masa benzina u tom kanistru, dakle, masa benzina je jednaka znaku pitanja. Ajmo da rešimo ovaj zadatak. Rešenje. Koristimo formulu da je gustina jednaka m kroz v, odnosno masa podeljeno sa zapreminom. Iz ove formule možemo da nađemo kolika je masa, dakle masa će biti jednaka gustina puta zapremina. Mogu i da kažem masa benzina će biti jednaka gustina benzina puta zapremina, dakle masa benzina će biti jednaka umesto gustine benzina, pisat ćemo podatak koji smo videli iz tablice 0,71 gram po centimetru kubnom puta, a zapremina će nam biti 20.000 centimetara kubnih, podatak koji smo imali u tekstu zadatka, skratimo centimetre kubne sa centimetrima kubnim. I kada na digitronu pomnožimo 0,71 sa 20.000, dobit ćemo da je masa benzina 14.200 grama, odnosno masa tog benzina koji se nalazi u kanistru će biti 14,2 kg i to je upravo rešenje našeg traženog datog zadatka. To je sve što se tiče ovog zadatka, pozdrav i sve najbolje.